Ono što ću vam sada reći šokovat će vas. Marija je bila savršena žena, 38 godina, majka 2 dece, radila je kao medicinska sestra u gradskoj bolnici. Njen muž Stefan bio je uspešan menadžer u velikoj kompaniji, uvek elegantan, uvek nasmešen. Ako ste ikada prošli kroz nešto slično, ostavite srce u komentarima. 12 godina braka, kuća u mirnom delu grada, deca koja su bila ponos škole. Svima je izgledalo kao da žive bajku, ali Marija je počela da primećuje sitne promene. Stefan je sve češće zadocnjavao s posla, govorio je da ima važne sastanke, da mora da ostane duže. Kada bi se vraćao kući, bio je umoran, distanciran. Čak je i telefon držao drugačije, okretao ga naopačke kada ga ostavi na sto, nikada ranije to nije radio. Se vas također nekad nešto u ponašanju partnera zabrinulo? Marija je pokušavala da razgovara sa njim, ali Stefan je uvek imao savršeno objašnjenje. Posao je naporan, draga. Znaš kako je situacija u firmi. I ona mu je verovala. Jer kada volite nekoga 12 godina, kada ste izgradili porodicu, kada ste prošli kroz sve životne oluje zajedno, verujete. Tog februarskog jutra Stefan je ustao ranije nego obično. Obukao se pažljivo, čak je i parfem stavio, što nije radio već mesecima. Imam važan poslovni doručak, rekao je brzopleto. Možda ću se zadržati, ne čekaj me za ručak. Poljubio ju je u čelo, onako rutinski, kao što se pozdravlja cimer, ne žena koju voliš. Marija nije mogla ni da pretpostavi šta će saznati za nekoliko sati. Nakon što je decu odvela u školu, sedela je za kompjuterom sa jutarnjom kafom. Trebalo je da plati račune, kao što je činila već godina. Ušla je na bankovni sajt, ukucala šifru i onda njen pogled je zapeo za posljednju stavku. Uplata od 50.000 dinara. U Zlataru Dragulj, juče, u 14:30. Ali Stefan je juče bio na poslu sve do 18 časova, ili bar tako je rekao. Ako mislite da znate šta se desilo, ne znate ništa. Marija je zabuljila u ekran. Možda je greška, možda je banka pogrešila, ali broj računa je bio tačan, datum je bio tačan, 50.000 dinara. To je bila polovina njene mesečne plate. Pozvala je banku. Da li možete da mi potvrdite gde je izvršena ova transakcija? Glas na drugom kraju bio je profesionalan. Transakcija je izvršena u Zlatari Dragulj, Knez Mihajlova 12. Imate li još pitanja? Ne, nije imala pitanja. Imala je samo srce koje se lomilo. Šta mislite? Šta je Stefan kupovao u Zlatari? Marija je znala da nije bio poklon za nju. Njen rođendan je bio tek za 4 meseca, nije bio nikakav praznik. I 50.000 dinara, to je bila suma koju nikada nisu trošili bez dogovora. Ali ono što će saznati do kraja dana, promenilo je sve zauvek. Marija je sedela nepomično još 10 minuta, zureći u taj bankarski izvod. Misli su joj se vrtele kao ludi karusel. Stefan nikada nije kupovao nakit bez nje. Čak je i njihove burme birala ona. Zašto bi sada, posle 12 godina, tajno kupovao nakit? Ustala je i otišla do njihove spavaće sobe. Otvorila je Stefan fioku sa dokumentima. Možda je tu negde račun, možda je poklon za nju, možda planira iznenađenje. Ali nije našla ništa. Čak se i malo osjećala kao lopov što pretražuje muževe stvari. Poziv sa posla je prekinuo njene misli. Marija, možeš li danas da radiš duplu smenu? Jelena je bolesna. Bio je to savršen izgovor. Trebao joj je razlog da izađe, da misli na nešto drugo. Naravno, dolazim za sat vremena, ali tokom cele smene u bolnici, dok je merila i pritisak pacijentima i delila lekove, u glavi joj se vrtelo samo jedno pitanje. Šta je Stefan kupio u Zlatari? Čak se i koncentracija narušila. Doktorka Jovanka je primetila. Marija, da nisi možda bolesna, deluješ odsutno. Kada se vraćala kući oko 22 časa, Stefan je već spavao. Ili se bar pretvarao da spava. Ležao je okrenuto ka zidu,
ravnomerno disao. Marija je stala pored kreveta i posmatrala ga u polumraku. Ovaj čovjek pored kog je spavala 12 godina, čovjek sa kojim je rodila decu, čovjek koji zna sve njene tajne, ko je on zaista. Sljedećeg jutra Stefan se ponašao potpuno normalno. Ustao je u 7, zajedno su doručkovali sa decom, pričao je Milici o njenom eseju iz biologije, Marko je objasnio matematiku. Savršen otac, savršen muž. Kada su deca otišla u školu, poljubio je Mariju i rekao: volim te. Reči koje je izgovarao 1000 puta, ali sada su zvučale drugačije. Stefan, rekla je Marija kada je već uzeo ključeve od kola. Da nismo možda previše trošili u posljednje vreme. Možda bi trebalo da pazimo na budžet. Gledala ga je pravo u oči tražeći bilo kakav znak, bilo kakvu reakciju. Ma ne, draga, situacija je dobra, ne brini se o novcu. Odgovor je došao prebrzo, previše glatko, i onda je dodao nešto što ju je uplašilo. Ti se bavi svojom bolnicom, ja ću se baviti financijama. Nikada ranije joj nije rekao da se ne meša u porodični budžet. Mnogi ljudi koji gledaju još uvijek nisu pretplaćeni. Ako vam se sviđa, pretplatite se. Marija je tog dana na poslu bila kao automat. Radila je mehanički, ali glava joj je bila potpuno negde drugo. Tokom pauze za ručak ušla je u svoj auto i jednostavno sedela. Trebalo joj je da donese odluku. Možda je paranoidna. Možda Stefan stvarno planira neko iznenađenje, ali duboko u sebi znala je da to nije to. Žena nakon 12 godina braka osjeća kada nešto nije u redu. To je instinkt koji se ne greši. Uzela je telefon i pozvala Zlataru Dragulj. Dobar dan, da li možete da mi kažete šta je tačno kupljeno juče oko 14:30? Moj muž je kupio poklon, ali zaboravio je da mi kaže šta je tačno. Lagala je, ali potrebna joj je bila istina. Izvinite, gospođu, ne možemo da dajemo takve informacije telefonom. Trebalo bi da dođete lično sa ličnom kartom vlasnika računa. Marija je okončala poziv. Dakle, mora da ide lično. Ali da li je spremna da sazna istinu? Vozila je kroz grad ka Knez Mihajlovoj ulici sa drhtavim rukama. Svakih nekoliko semafora pitala se da li da se vrati kući, da li da zaboravi na sve ovo. Možda je bolje ne znati. Zlatara Dragulj bila je elegantna radnja sa velikim izlozima punim skupog nakita. Marija je stala ispred i gledala kroz staklo. Unutra je radio stariji čovjek sa naočarima. Pažljivo je polisuravao neki prsten. Ušla je. Dobar dan, moj muž je juče kupio poklon ovde, ali zaboravio je da mi kaže šta je tačno. Možete li da pogledate? Pokazala je ličnu kartu i izvod iz banke. Čovjek je pogledao papire, zatim je otišao do kompjutera. Da, ovdje je Stefan Marković, juče u 14:35. Zastao je i pogledao je čudno. Gospođu, da li ste sigurni da je poklon za vas? Mariju je prošao ježniz kičmu. Zašto pitate? Pa, kupljen je prsten za veritbu, vrlo skup sa dijamantom od karata. I naručena je gravura. Srce joj je prestalo da kuca. Kakva gravura? Čovjek je video da je nešto nije u redu. Glas mu je postao tiši, sačuvajniji. Gospođu, možda bi bilo bolje da razgovarate sa mužem. Molim vas, recite mi, trebam da... Znam, šta mislite? Šta je pisalo na tom prstenu? Čovjek je duboko udahnuo. Stefan i Ana večno zajedno. Marija se uhvatila za pult da ne padne. Ana. Ko je Ana? 12 godina braka i nikada nije spomenuo ni jednu Anu. Niti koleginicu, niti prijateljicu, niti rođaku. Gospođu, da li je sve u redu? Da li da pozovem nekoga? Ali Marija nije znala da je ovo tek početak. Marija je izašla iz Zlatare kao zombi. Neki ljudi su je čudno gledali. Žena koja šeta po Knez Mihajlovoj i plače nije neuobičajena, ali ona je to nije ni primetila. Stefan i Ana, večno zajedno, reči su joj se vrtele u glavi kao o mantra. Sedla je na prvu klupu koju je našla i pokušala da diše. Možda je greška, možda postoji objašnjenje, ali duboko u sebi znala je da nema greške. Stefan kupuje verenički prsten za drugu ženu.
nakon 12 godina braka, nakon 2 dece, nakon sve ljubavi koju mu je dala. Telefon joj je zvonio. Stefan. Draga, kako ti je na poslu? Hoću li te vidjeti za ručak? Glas mu je bio veseo, opušten. Kako može biti tako miran kada joj lomiti život? Stefan, počela je, ali reči su joj se zaglavile u grlu. Marija, da li je sve u redu? Deluješ čudno. Kako da kaže mužu da zna da vara? Sve je u redu. Umorna sam samo. Dupla smena juče. Ah da, bit će to bolje, draga. Vidimo se večeras. Volim te. Volim te. Kako može da kaže da je voli kada kupuje prsten za drugu ženu? Marija je okončala poziv i samo sedela. Ljudi su prolazili pored nje, život se nastavljao, a njen svet se rušio. Vratila se na posao, ali nije mogla da se koncentris. Doktor Jovanka je ponovo primetila. Marija, možda je bolje da ideš kući. Očigledno ti nije dobro. Ali kući je bio Stefan, a Marija nije bila spremna za tu konfrontaciju. Uveče je stigla kući tek kada su deca već spavala. Stefan je sedeo u dnevnoj sobi i gledao vesti. Kako ti je bilo danas? Pitao je bez skidanja pogleda sa televizora. Normalno, lagala je Marija. Sedla je u fotelju preko puta njega i posmatrala ga. Ovaj čovjek koji čita novine, ovaj čovjek koji se smeška tokom viceva na televiziji, ovaj čovjek koji kao da nema brige na svetu, vari je. Planira da ostavi nju i decu za neku Anu. Stefan, da li je sve u redu sa nama? Pitala je iznenada. Konačno je podigao pogled. Što pitaš? Naravno da je sve u redu. Da li si zadovoljan u braku? Stefan je ugasio televizor i pogledao je ozbiljno. Marija, odakle ti takva pitanja? Naravno da sam zadovoljan. Volim te, volim našu decu. Što bi pitala tako nešto? Ali Marija je vidjela nešto u njegovim očima što je nije umirilo. Možda je samo paranoja, ali Stefan je delovao oprezno, kao da bira reći. Samo osjećam se umorno u posljednje vreme, kao da nam se nešto promenilo. Stefan je ustao i prišao joj, poljubio ju je u čelo. Ništa se nije promenilo, draga. Ti radiš previše, ja radim previše. Možda bi trebalo da odemo negde na odmor kada se situacija smiri. Ako je samo znala šta Stefan planira za sljedeći dan. Delite ako mislite da svako požnje ono što poseje. Marija je tu noć spavala samo 2 sata. Ležala je pored Stefana i slušala ga kako diše. Pitala se da li sanja tu Anu, da li razmišlja o novom životu bez nje i dece. Koliko ovo već traje? Mesecima, godinama. Ujutro se probudila sama. Stefan je već otišao na posao, ostavio je poruku na stočiću. Ranije sam ustao da ne te budim. Imaću dug dan. Ne čekaj me za večeru. Volim te. Volim te. Te 2 reči sada su joj zvučale kao šamar. Dok je spremala decu za školu, Milica ju je pitala, mama, zašto si tužna? Deca osjećaju sve. Nije mogla da se pretvara pred njima. Samo sam umorna, draga. Ništa se ne brini. Tata je također čudan u posljednje vreme, rekao je Marko. Juče uveče je pričao sam sa sobom u kupatilu. Marija je zastala. Šta je govorio? Nisam razumeo. Šaptao je nešto o Ani? Ana? Ne znam ko je to. Mariji je krv zaleđena u venama. Stefan je počinjao da govori o Ani čak i kod kuće. To znači da je stvarno ozbiljno. Ovo nije avantura, ovo je ljubav. Kada je decu odvela u školu, Marija je donela odluku. Neće više čekati, neće se pretvarati. Mora da sazna ko je Ana i kako daleko je sve ovo otišlo. Prva stanica, Stefan firma. Možda je Ana njegova koleginica. Marija je poznaje Stefanovu sekretaricu Tanju. Pozvala je. Tanja, da li možeš da mi kažeš da li Stefan radi sa nekom Anom u posljednje vreme? Marija, ne, ovdje nema nikakve Ane. Zašto pitaš? Spomenuo je neko ime pa sam se pitala, ma možda je mislila na novu klijentkinju. Mislim da smo imali neku sastanak sa firmom čiji vlasnik se zove Ana Stojanović. Ali to je bilo pre mjesec dana. Pre mjesec dana. To se ne uklapa.
Stefan je prsten kupio juče. Sljedeća stanica, društvene mreže. Marija nikada nije bila ljubomorna žena, nikada nije špijunirala Stefan, ali sada je morala. Ušla je na jeho Instagram, Facebook, svaku platformu koju je koristio. Ništa, nijedna Ana u prijateljima, nijedna Ana u komentarima. Stefan je bio oprezan, ali Marija nije znala da se Stefan u tom trenutku nalazi sa Anom. U tom trenutku Stefan je sedeo u kafiću na Dorčolu sa ženom koju je Marija nikada nije vidjela. Ana je bila mlađa, možda 28 godina, plava kosa do ramena, elegantno obučena. Pili su kafu i razgovarali tiho. Stefan je držao njenu ruku preko stola. Kada ćeš joj reći? Pitala je Ana. Uskoro, samo trebam da pronađem pravi trenutak. Deca su mala, neće biti lako. Ana je povukla ruku. Stefan, prošlo je 8 mjeseci. Koliko još da čekam? 8 mjeseci. Stefan je varao Mariju 8 mjeseci, dok je ona brižno kuvala večere, brinula o deci, verovala da je sve u redu sa njihovim brakom. Znam da je teško, ali moram da budem oprezan. Marija ne sumnja ništa, neću da je povredim više nego što je neophodno. A šta je sa mnom? Šta je sa mojim osjećanjima? Ana je bila ljuta. Obećao si da ćeš se razvesti do kraja godine. Stefan je pogledao oko sebe da vidi da li ih neko sluša. Hoću, već sam razgovara sa advokatom, samo još malo vremena. Dok su oni planirali Marijina kraj braka, ona je sedela u svom automobilu ispred Stefanove firme i čekala da ga vidi. Možda je glupo, ali trebalo joj je da ga pogleda, da vidi da li će primetiti nešto drugačije u njegovom ponašanju. Sat vremena je čekala. Stefan nije izlazio iz zgrade. Pozvala ga je. Stefan, gde si? Na poslu, draga. Zašto pitaš? Ništa posebno. Hoću li te vidjeti za ručak? Ne mogu danas. Imam važne sastanke cijeli dan. Laž. Marija je gledala ulaz u zgradu već sat vremena. Stefan nije bio tamo. U redu. Vidimo se večeras. Možda ću se zadržati. Ne čekaj me. Još jedna laž. Marija je okončala poziv i počela da se trese. Sve ove godine ona je verovala svakoj njegovoj reči, nikada nije sumnjala. A on je lagao, verovatno svaki dan. Vozila je kući kao automat. Kuća je bila prazan bez dece, oni su bili u školi do 15 časova. Sela je u kuksinju i pokušala da se smiri. Možda treba da ga direktno pita, možda treba da mu kaže da zna za prsten, ali deo nje se plašio. Šta će biti kada sve izađe na videlo? Šta će biti sa decom, sa kućom, sa životom koji je gradila 12 godina? Telefon je zazvonio. Nepoznat broj. Da? Da li je ovo Marija Marković? Ja sam. Ovdje je advokatok Milić. Vaš muž me je kontaktirao povodom razvoda braka. Trebalo bi da se sastanemo da razgovaramo o postupku. Marija je spustila telefon kao da gori. Stefan je već angažovao advokata. Već planiram razvod. Nije se ni potrudila da sa njom razgovori, da joj objasni, da pokuša da spase brak. Ali ono što će saznati za nekoliko sati bio je još veći šok. Podeli ako veruješ da istina uvek izađe na svetlost. Marija je samo sedela i zurile u telefon. Advokat. Stefan je angažovao advokata, a ona to saznaje slučajno. Koliko je vremena još imala pre nego što joj uruči papire za razvod? Ponovo je pozvala broj. Advokator Milić. Ovdje je ponovo Marija Marković. Možete li mi reći kada vas je tačno moj muž kontaktirao? Gospodco, to je poverljiva informacija između mene i klijenta. Ali ja sam njegova žena. Upravo zato ne mogu da razgovaram sa vama. Trebalo bi da angažujete svog advokata. Marija je okončala poziv. Dakle, već se vodi rat, a ona za to ne zna. Stefan igra šah, a ona nije ni svesna da je partija počela. Ustala je i otišla u spavaću sobu. Otvorila je ormar i počela da pretražuje Stefanove stvari. Mora da postoji još dokaza, još tragova. U džepu njegovog sako našla je račun iz kafića. Dorotej kafe, današnji datum, za 2 kafa. Ko je bio sa njim? Ana, verovatno. U fascikli sa dokumentima našla je papire koje nikada ranije nije vidjela.
kopije bankovnih izvoda za njegov lični račun. Račun za koji ona nije znala da postoji. I tu su bile sume koje su je šokirale. Ukupno 200.000 dinara potrošeno u posljednja 3 mjeseca. Restorani, hoteli, putovanja, giftovi. Stefan je imao potpuno odvojen financijski život od nje. Ali najveći šok je bio posljednji papir u fascikli. Ugovor o kupovini stana. Stan od 60 kvadrata u novoj zgradi. Kupac Stefan Marković i Ana Stojanović. Ana Stojanović. Marija konačno ima prezime i sada zna da Stefan ne planira samo da je ostavi, već je kupio stan sa drugom ženom. Našla je Anu na Facebooku. Ana Stojanović, 28 godina, radi u marketinškoj agenciji. Slike pokazuju mladoliku ženu sa velikim osmehom, često u društvu. Na nekoliko fotografija u pozadini mogao se vidjeti deo muškog lica, Stefan. Koliko je vremena sve ovo već traju? Koliko je Stefan lagao? Marija je printovala slike, printovala bankovne izvode, printovala ugovor o stanu. Dokaze je stavila u fasciklu. Ako Stefan želi rat, imat će ga. Ali prvo je morala da sazna sve. Pozvala je školu da kaže da je bolesna. Pozvala je bolnicu da kaže da neće moći da dođe na posao. Danas će saznati sve o Stefanovoj drugom životu. Prva destinacija. Adresa stana koji je kupio sa Anom. Možda tamo živi, možda se tamo već sastaju. Dok je vozila, nije mogla da poveruješe koliko dobro je Stefan lagao. Zgrada je bila nova, luksuzna, sa podzemnom garažom i obezbeđenjem. Marija je parkitala preko puta i posmatraula. Na 7. spratu, stan broj 47, tačno kao što je pisalo u ugovoru. Čuvara je pitala, izvini, da li znaš da li su se uselili vlasnici stan 47? Ah, da. Lepar, tu su već mjesec dana. Samo nedeljom bodu mislim da renoviraju. Mjesec dana. Stefan je sa Anom u stanu mjesec dana. Da li si možda video ženu? Plava, oko 30 godina? Da, vrlo ljubazna devojka. Uvek me pozdravi kada prolazi. Marija je ostala u kolima još sat vremena, nadajući se da će vidjeti Stefana ili Anu. Nije imala sreće, ali već je znala dovoljno. Sljedeći korak. Ana Workplace, marketing agency Creative Plus na Novom Beogradu. Marija je ušla u zgradu i pitala recepcioner, da li Ana Stojanović radi ovdje? Da, ali ona je danas na terenu. Možete li da ostavite poruku? Ne, hvala, pozvat ću požnjej. Na terenu, možda sa Stefanom? Vraćajući se kući, Marija je all over the place. Osjećala se kao detektiv u vlastitom životu, ali barem sada zna with whom se bori. Ana nije neka misteriozna žena. Ima ime, prezime, posao, adresu. Kada je stigla kući, deca su se već vratila iz škole. Marko je imao domaći iz matematike, Milica je kešult test iz srpskog jezika. Obična popodnevna rutina, ali Marija se osjećala kao da gleda sve kroz staklo. Mama, gdje ti je tata? Pitala je Milica. Na poslu, draga. Ali zvali smo ga na telefon, kaže da ne može da priča. Marija je pogledala na sat. 16:30. Stefan je rekao da ima sastanke cijel dan, ali deca ga ne mogu da dozovu. Možda je u važnom sastanku, pozvaće later, ali duboko u sebi znala je gdje je Stefan. Sa Anom u njihovom novom stanu planira their future zajedno. Tokom večere, samo ona i deca, Marko je pitao, mama, zašto papa više ne večera sa nama? Ima mnogo posla ovih dana, ali i pre je imao posao, pa je večerao sa nama. Insistirala je Milica. Marija didn't have answers. Kako da objasni deci da njihov otac živi double life, da planira da ih ostavi? Ali najveći šok je tek sledovan. Napisi snaga u komentarima ako veruješ u prevaziđlaženje. Stefan je stigao kući tek u 23 časa. Marija je sedela u dnevnoj sobi i čekala ga sa fasciklama dokaza pored sebe. Bila je spremna za konfrontaciju. Oj, još uvijek si budna? Stefan je djelovanac surprised. Mislio sam da spavaš. Trebamo da razgovaramo, rekla je. Marija, Stefan je pogledao dokumenta na stolu i njegova lice je dropped. Marija,
Ko je Ana Stojanović? Stefan je only stood there, kao da traži reći. Konačno je sedeo preko nodnje. Kako si saznala? Bankovni izvod, prsten u zlatari, pa sam saznala ostalo. Stefan je duboko udahnuo. Nisam planirao da ovako saznaš. Kako jeste planira? Kada bi mi uručio papire za razvod. Marija, nije to što misliš. Ana Stojanović, stan na Novom Beogradu, 8 meseci veze. Šta tačno? Nije ono što mislim? Stefan je realized da je caught. U redu, da, postoji Ana, ali to nije jednostavno. Nije jedinstveno. Marija se užestila. Ti variš 12 godina braka. Ne varam, razlika suštvuje. Kupuješ prsten za drugu ženu. Kupuješ stan sa njom. Angažuješ advokata. Kako to nije varanže? Stefan je ustao i počeo da šeta po sobi. Ljubam je, Marija, ne volim da to kažem, ali istina je. Ana i ja, mi smo našli jedno drugog. Reči su pogodile Mariju kao fizički udar. A šta je sa mnom, sa našom decom? Volim decu, uvek ću biti njihov otac, ali sa tobom mi se razvižamo u različite pravce. Razvižamo? Marija je bila gnevna. Ti se razvijaš sa drugom ženom dok ja čuvam dom i brinem o deci. Znam da zvuči užasno. Ne zvuči užasno, jeste užasno. Stefan je again seo. Marija, pokušavao sam da te poštedim, želeo sam da sve bude civilizovano. Civilizovano? Marija se smejala kroz suze. Ti kupuješ budućnost sa drugom ženom, a ja tu saznađem slučajno. Ono što je Stefan rekao sledeće šokat je čak i njega. Ana je trudna. Marija je felt kao da je zemlja pocepala pod njenim nogama. Šta? 2 meseca? Mi očekujemo dete. Mariju je prošla takva tuga da nije mogla da diše. Stefan ne samo da je našao drugu ženu, on stvara novu porodicu sa njom. Dok je Marija mislila da su oni porodica, Stefan je pravio baby sa drugom ženom. Koliko dugo? Pitala je šišom voice. Koliko dugo šta? Koliko dugo varaš? 8 meseci. Upoznali smo se na nekom poslovnom događaju, a kada si odlučio da se razviješ? Stefan je avoided njen pogled. Kada sam saznao za dete? Dete. Stefan left her for dete koje stil nije rođeno, a zaboravio je na 2 dece koja već ima. Šta je sa Milicom i Markom? Oni će uvek biti moja deka. Vidjet ćemo se redovno. Redovno? Marija se usetila kao da se davi. Ti planiraš da ih ostaviš za dete koje tek treba da se rodi? Nije to tako prosto? Jeste tako prosto. Marija je vikala sada. Ti napuštaš svoju porodicu za mladu ženu i novu dete. Stefan je vstao. Ne mogu da promenim kako se osjećam. Volim Anu. A mene? 12 godina braka? To ništa ne znači? Stefan se osjećao uncomfortable. Znači. No, ljudi se promene. Žele različite stvari. Marija je posmatrala svog muža, ovog stranca koji govori o njihovom braku kao o some old clothing koja više ne odgovara. 12 godina, 2 deteta, 1000 zajedničkih dana i noći, sve to je može prosto da ustavi. Kada si planirao da mi kažeš? Slede nedelje. Ana insistira da budemo otvoreni. Ana insistira. Sada druga žena odlučuje o tempu Marije života. Marija je smireno rekla ono što ga je potreslo. 6 meseci kasnije, Stefan je sedeo u malom iznajmljenom stanu od 35 kvadrata na Novom Beogradu. Razvod je bio završen pre mesec dana i kako je Marija obećala, dobila je sve što je tražila. Kuća je pripala Mariji i deci. Stefan je dobio pravo na viđanje dece svake druge vikende, ali mora da plaća 65.000 dinara mesečno alimentacije. Od njegove plate od 85.000 dinara ostaje mu samo 20.000 za život. Stan koji je kupio sa Anom je prodat po sudskoj odluci. Ana se iselila čim je čula da mora da plati pravne troškove. Rekla je Stefanu, ne mogu da živim u ovoj neizvesnosti, treba mi stabilan partner. Dete koje je Ana nosila. Stefan nikad nije saznao da li je uopšte bilo njegovo. Ana je nestala iz njegovog života istog dana kada je sudija doneo odluku o prodaji stana. Sada Stefan živi sam.
u stanu koji jedva može da priušti, jede konzerve jer nema novca za pravi obrok i vidi svoju decu 48 sati svake druge nedelje. Marija, s druge strane, procvetala je. Povišena je na poslu u glavnu sestru odeljenja. Deca su se prilagodila novoj situaciji bolje nego što je očekivala. Milica je počela da svira gitaru, Marko je ušao u školski fudbalski tim. Ali najveća ironija je bila ono što se desilo sa bankovnim izvodom koji je sve pokrenuo. Podeli, ako veruješ da život uvek nađe način da vrati dugove. Marija je tog dana, godinu dana nakon što je sve počelo, dobila poziv iz banke. Gospođo Marković, imamo grešku u sistemu ktoriju moramo da ispravimo. Kakvu grešku? Pre godinu dana, 12. februara, na vaš račun je pripisana transakcija koja nije bila vaša, neka tehnička greška u sistemu. Marija je zabuljila. Koja transakcija? Uplata u Zlatari Dragulj, 50.000 dinara. Ta transakcija je trebalo da bude pripisana drugom računu. Marija je osjećala kako joj se svet vrti. Čiji račun? Stefan Marković, ali drugi Stefan Marković, rođen 1978. Vaš ex-muž je rođen 1985, zar ne? Da, tačno. Ispričavamo se zbog greške. Sistema je automatski povezao transakciju sa prvim Stefanom Markovićem u bazi. Marija je okončala poziv i sedela u šoku. Znači, Stefan nikad nije kupio prsten za Anu. Znači, cela priča je počela zbog bankovne greške, ali onda je shvatila nešto još važnije. Što se nije desila greška, nikad ne bi počela da istražuje. I nikad ne bi saznala za Stefanov lični račun, za tajne izdatke, za stan, za Anu. Bankovna greška je bila samo okidač. Istina je bila da je Stefan stvarno varao, stvarno je planirao razvod, stvarno je kupovao stan sa drugom ženom, samo ne taj dan kada je Marija prvi put sumnjala. Život je imao čudan način da otkrije istinu. Danas, 2 godine kasnije, Marija gleda unazad na sve što se desilo. Ponekad se pita šta bi bilo da nije videla taj bankovski izvod, da nije otišla u Zlataru, da nije počela da istražuje. Možda bi Stefan nastavio da je vara još mesecima, možda godinama. Možda bi ona i dalje živela u laži, verujući da ima srećan brak dok je njen muž gradio drugi život. Deca su se prilagodila. Milica sada ima 12 godina i ponekad pita mamu, da li ti nedostaje tata? Marija uvek odgovara iskreno, nedostaje mi onaj tata kakvog sam mislila da je, ali ne nedostaje mi čovek koji je lagao. Marko, koji sada ima 10 godina, ponekad kaže, mama, ti si hrabrija bez tate. I možda je u pravu. Stefan pokušava da bude dobar otac tokom svojih vikenda sa decom, ali nije lako. Živi u malom stanu, ima malo novca i deca vide razliku između života sa mamom i života sa tatom. Pre nekoliko meseci Stefan je pokušao da se pomiri sa Marijom. Poslao je poruku, možda možemo da pokušamo ponovo. Za decu? Marija je odgovorila kratko, Stefan, ti si me naučio jednu važnu lekciju. Kad neko pokaže ko je zaista, veruj mu. I to je bila posljednja poruka između njih koja nije bila vezana za decu ili praktične stvari. Napiši sila u komentarima ako veruješ da žene mogu sve da prevazići. Marija danas radi kao glavna sestra kardiologo odeljenja, zarađuje više nego ikad u životu. Kupila je novi auto, renovirala je kuću, odvela je decu na more prvi put bez Stefana. Ponekad, kada sede u baštu svoje kuće i gleda kako se deca igraju, seti se onih strašnih dana kada se njen svet rušio. Seti se noći kada je weeping, misleći da joj je život kraj. Ali život ne biva kraj kada se jedan čovek iz njega ukloni. Život postaje drugačiji, ponekad teže, ali čak i better. Marija je naučila da voli sebe, naučila je da ne zavisi od nijednog čoveka za svoju sreću, naučila je da je ona dovoljna sama sebe.
Ponekad ljudi je pitaju da li planiraš da se udaš ponovo. Marija uvek kaže možda jedan dan, ali samo ako nađem čoveka koji me neće zavarani, čoveka koji će biti iskren čak i kada je to teško. Stefan je ponekad video Mariji u gradu. Ona izgleda younger, zdravija, srećnija. On izgleda stariji, umorniži, slomljeniji. Ponekad pomisli da li je napravio grešku, no zatim se seti da je odluka bila njegova. Deca vole oboje roditelje, ali znaju kome mogu da veruju. Znaju ko ih je zaštitio kada se svet rušio. Znaju ko je ustanio i borio se za njih. I to je najvažnija lekcija koju će poneti kroz život. Danas je Marija drugačija žena nego što je bila pre 3 godine. Jača, mudrija, nezavisnija. Kada pogleda unazad na onu ženu koja je plakala u zlatari kvando je saznala za prsten, samo se usmehne. Ta žena je mislila da jej život zavisi od jednog čoveka. Danas zna da njen život zavisi samo od nje. Stefan joj je, ne znači, dao najveći poklon koji je mogao. Primorao ju je da otkrije svoju snagu. Primorao ju je da vidi da može sve sama. Primorao ju je da se bori za sebe i svoju decu. Ponekad te najbolje stvari koje nam se deše u životu dolaze u najgorem oblik. Ponekad moramo da izgubimo ono za što mislimo da nije važno, da bismo otkrili ono što stvarno jeste važno. Marija je izgubila muža, ali je pronašla sebe. Izgubila je lažnu sigurnost, ali je pronašla pravu snagu. Izgubila je život koji joj je neko drugi diktiranje, a dobila je život koji ona sama kontroliše. I kada deca pitaju šta je najvažniji lesan koji je naučila, Marija uvek kaže isto: nikad ne dozvolite nikome da vam govori koliko vredite. Nikad ne dozvolite da vas neko treće kao opciju kada ste vi njemu dali prioritet. I najvažnije, uvek imate snage više nego što mislite. Bankovna greška koja je sve pokrenula danas joj deluje kao Božji sajn. Kao da je Vselena znala da je vreme da vidi istinu, kao da ju je neko odozgo štitio od još godina laganja i zavaravanja. Stefan danas živi sa posledicama svojih odluka. Ana se udala za nekog drugog i nikad ga više nije pozvala. Živi sam u malom stanu sa malom platom i vidi svoju decu svaka drugu nedelju. Ponekad se pita da li je vredelo, da li je Ana vredela gubitka porodice. Ali odgovor na to pitanje više nije važan. Ono što je važno je da svaku žiže život koji zaslužuje. Stefan život pun posljedica, a Marija život pun mogućnosti. I to je najlepša pravda od sve.